veliki pozdrav youtuberi, šta vam što se radi, ja sam Cyplace YouTube i danas ćemo igrati malo Slitka Rio. Ok ljudi, znači Slitka Rio je na meni pa onako dobra igra. To su kao neki crveni, šta je, velike zmije, ne znam ja. A trebate savjeti druge zmije, sad ću vam kazati kako. I ovo je ok, crkli smo. Nema veze. Evo sad ću ovako. Ajmo da vidimo ovog velikog, ne možemo, mati smo kukera. Ok, masa nam je 35. Dobro, sad. Idemo ovdje. Ne, zalagalo mi je, dobre. Idemo ovako pa. Ijoj, dobre. Bili smo ovog kjera. Ijoj, šta uradimo? Oh my god. Pa što je ovo bre? Masa nam je 301. O, masa, to mi se sviđa. Dobro, već imamo oko 1000 mase, šta hoćete? I 1000 mase imamo, glavi. Ne, je tamo neki velik lik. Jaoj, okej, mogli smo ga pojedemo, dobro. Čekajte, ću ja brže ovako i tako se to bre. I tako je bre. Okej, malo je ovo lako, ali dobro, ajde vidjet ćemo kasnije. Ajmo ovog crvenog to. Neću da rizigujemo crvenog, ali nufu masu. Ovo je neki opasan. Idemo! Ne! Samo da nas ubije, man. Oh my god, free mass! Oh my god! Oh my god! Čekajte sad. Tako i sada da povedem. Uop! Ne! Povešno. Ne! I masa nam je bila 2000 koliko smo ovdje, pa smo masu pustili. Oh my god! Juj! Njauj! Pojeli smo ga! Dobre! Šta je zmije, šta hoćete više od mene? Koji? Za malo duži meni. Oh my god, koji je? Dobro, nema veze. 3000 nam skoro, odlično. Joj, za malo sretno, ajde. Ajmo, pojedemo u Njemačku. Uff, ne. Oh my god. Kako imamo mi ovdje sreće. Joj! I ja, umrli smo. Dobro, imali smo 3500 skoro. Oh my god, masa. Oh my god, što? Joj, mogli smo. Joj, pa ne mogu da verujem. Da smo se malo okrenuli, bili pažljiviji, gabili smo. Dobro, 3500 skoro, sad nam je najveći. Ajde, probat ćemo malo više ovog. Savadamo što je već radi. Ne smotam, dečko, sam smotam. Ok, sad ćemo otići ovdje. 3500 skoro nam je sad najveći. 1 milion skoro je bio najveći za danas. Mrzimo ovo malo. Čekajte se da pojedemo ovog paradisa. Oh my god! I ja za malo duži mene ga jedu. Joj! Ne mogu nekad pomislim da se na Space-u i obraže, ali obraj nema veze. Idemo sada malo normalnije diramo. Idemo da pojedemo ovog. I... sve iz početka da zapnemo masu. Ok, otićemo ovako ovdje. Znači ovaj najveći skor za sada je 26.000. Užao kao. Oh my god, joj! Pa nisam desni žurio, bože. Pa dobro, aj ne veze. I ja ga omrzim da se ovo desi. Idemo više da malo smirimo situaciju da budemo 10.000 skoro. Nema nikog. I jo, pa idem dole pa znam. Pa kako ne vidim Bog. Ne mogu vidjeti ovog kjera, pa dobro ne mogu vidjeti. Ček, sad ćemo otići ovako ovdje.
to je jako velik dečko. Ne možemo njega 100% povodno, pošto previše velik. Vidite ovog dečka vija. Koliki je, oh my god. I joj, da je krenuo na ovu stranu pobio. Sad ću ja njega, nema ovo zajedno. Evo, previše sam mali. Jako mali dečko. Ne! Dobre. Ok, već nam je skoro 100, nismo nikad ne ubili, znači sad ubili imamo po onim glupostima masu. Čekaj, sad ću pojesti ovog Stesa, kako se vidi zove. Oh my god, šta on uradi? Dečko! Mrzim ovo. Ok, nema veze, ljudi. Sad ćemo vam malo. Oh my god! Damn, šta uradi? Oh my god, koliki mi je masa, pa šta ja radim, da? 1000 nam je skoro. To mi reci. Dečko, 10%. Jaj, mrzim ovog. Jaj, već je meni skoro 2000, pa dobre. Pazi, moram paziti na ovog zmodu. Vota, šta je reći. Već nam je skoro 3000, još malo, pa da nam 3000! Ok. Dobar nam je skor. Oj, braže, kakav. Šta je ovo? Ajmo do 3000 skor pa da bude neki nešto barem dobro. Čekajte da to opredno mislim u drugom smeru. Da, evo sad ću otići malo ovdje. Opa, za malo da nas ubije ovaj. Joj, dečko, šta radi? Što radi ovaj dečko, bok? Ovaj crnita da me zazne. Nisam ja glup. Oh my god, masa. Oh my god. Oh my god, znači imamo 5000 mase, znači ne mogu da verujem. 6000 mase, pa dobro. Još mase. 7000 nam je skoro. 8000. Oh my god, koliki smo, znači imamo 8000, znači sad nam je sve dobro, 10 smo. Ne. Ok, znamo da crknemo. Koliko ja vidim, bili smo 10 smo bili, koliko sam ja vidio. Ne. Damn. Malo sam malo mislim. Čekajte se da ovo malo da. Ne može praviš uraditi. Ajmo ovdje. Koliki smo uradili? Pa koliki smo ne mogu da verujem. Ok, imamo oko 8500 skorio. Ne. Jaj, pa zašto mi se ovo desilo? Bog te, ali dobro, bili smo 10 i to mi se svidjelo. I 8000 skor, to mi se isto svidjelo, ljudi. Znači, to je bilo to za video, znači malo kraći video nego što su očekivali, znači, ali dobro, nema veze. Ovo 10 sasvim dovoljno. Ok, ljudi moji, ako vam se svidio video, lajkujte, subscribeujte i bacite koji komentar da se svidio. Vidimo se u sljedećem klipu. Pause!